pričali ovdje za dame da to ili si i dalje prišli stavom? Čekaj, Miću, nečem, ti mora da dođem tamo. Da si i dalje prišli stavama što se rekla za određene dame ovdje, si o njima mišljenje promijenili. Koje dame, kaži mi konkretno? Pa koje su nabrojali ovdje? Zna se koga ste nabrojali, da. Kako? Zna se koga se nabrojala. Firma, Dalila, kog si nabrojala. Ne, ja ovo što si rekla da si tamo u Švicarskoj banci. Ja nisam čula da se jebala. Ja nisam vidjela. Ja nisam vidjela. I sve čula, znam što si rekla. Ja nisam vidjela, ja ne mogu da tvrdim da li deve to rade. One su demontovali to. Nije da ne možeš nego ne smiješ. Ja verujem, puši kurac. Pa to je istina. One su demontovali to, ja verujem. Znaš kako ljudi van... Nije vješ njeho demontu. Pa da, pa ljudi svašta vani pričaju. Mislim, ovdje se vidi, ovdje su... Znaš šta mi će se čekati ovdje? Dija, znaš šta mi će se... Samo Miki. Sad čekaj da završim rečenicu, molim te. Znači, vidi, ljudi pričaju vani sve i svašta. Znači, rekla, kazala to, znači... Naš. Ne znam se da li je istina ili ne. Ljudi su ustali i rekli, ovdje su dokazali i pokazali ko je kakav. Znaš šta mi interesuje? To je to. Ti ovdje što se pokaže vidi se bolje kako to vidi. Baš tako. E kako ti onda možeš sebi dati za pravo da ti uđeš ovdje i kažeš ono što je neprovereno? Ja nisam to sama rekla od sebe, niti bi ja to kad rekla da sam ja čula da me novinari nisu pitali. Čula sam ja sad da je Mića pobio 5 ljudi, kako kažeš neke stvari? Pa kako, čekaj, to je isto kao ona što kaže, čula je, videla je. Znam, a znaš što ti pričala to? Ako nemaš dokaz, čula, jednostavno kažeš... Ja sam to odmah rekla da ja ne smatram to tako, da sam ja to čula, da li je to istina ili nije, ja nemam pojma. One se tu demontovale, znači mene iskreno ti kažem, ja ne ulazim u tuđe živote. A znaš sigurno da je prijatelj taj tvoj, ovaj... Ti priča sad za Alex, tako? Da, upravo zato gdje imaš dokaz, nisi rekao to za drilju, gdje pričaju... Da, oni se dopisivali, jes? Kao zove? Nego neko s kim, ko ima prijatelja što ti kažeš, s kim je dugo, što ima težinu. Dobro, ali pazi ona... Ako sada se ja pozovem na prijateljstvo sa mnom i Jovanom i kažem, pozove Janu i kažem to, onda je to... Ona je pričao kako je bila s Albancima u vezi. Može biti da su oni bili u nekoj šemi u vezi, sad da li je to bila veza, plaćanje, šta su radili, ja u to ne ulažem. A jesi ti vidjela te screenshot? A to je govori. Da, ja sam vidjela, on joj pisao, da su se oni vidjeli. Ne, ne, ne. A kako je taj namenski? Stani, Irma. Ne, nego sam ja postavila... Stani! Ovdje, izvini, molim te. Irma je prva pitala. Alex! Znači, kada je tebi taj lik poslao te screenshotove? Nije mi poslao, mi smo se vidjeli, on je moj komšija. I on je tebi pokazao i rekao, pogledaj da vidiš da ja ipak znam, Alex. On je rekao pozdravije, da. Jel ti pokazao poruke između njih dvoje? Da, ali u porukama ne piše... Porukama ne piše jebaću te. Samo moment, pokazivanje se samo moment. Evo da je sada primjer ja. Da. Ja sada upoznam tebe i Dalila je moj drug koja je u zadužu. Što bi ja pokazivao bilo kakve dokaze, razumije? Ja bi samo rekao pozdrav Dalila i kraj. Što bi ja bilo šta pokazivao? Pa to pita njega jebote. Da si taj tijel namjer, razumije da onaka... Mićo! Ali ne pišemo preko Mićo! Mićo! Kad da se pišem ja? Da, da, da. Rekla je da se nisu vidjeli, da su pričali preko Instagramu. Da, da. Ne, na Latinici da je pisao. Ne, rekla sam da se oni imaju na Instagramu. Oni se imaju na Instagramu. Ne, ne, ti si rekla da ti se vidjeli video. Ti čula sa tim nekim Albancem. Vi ste meni svi upadali u reč. Ja nisam mogla da kažem kako je bio. Lako je da se uđe. Da si da piše. Da si se čula. Ne, ja da si vidjela. Šta si ti vidjela? Prijatelj. Lako da čemu djevojko. Alo, čekaj, stani, ženo, stani. Ja sam rekla odmah prvo večer da u tim porukama nema ništa loše. Da tu ne piše da su oni spavali zajedno i to. To sam ja rekla već prvo večer. A što ti je pokazivao on te poruke? Pa da mi dokaže da zna nju i da je pozdravim. A ko su ti da bi o tebi dokazivao? Sad ja kažem pozdrav Jani Jovanović, nemoj dozivati. Pozdrav Jani Jovanović, nemoj dozivati. Sandra, pitaš me nešto što ni ja ne znam, veruj mi. A šta ti je taj? Znači ne znam, ja sam došla, ovdje sam, znači njoj sam rekla, nisam vama rekla, ja sam njoj rekla pozdravio te taj i taj. Ovdje, njoj, lično. Drug, je li ti drug, kako se znate kako se znate? Pitaš me opet isto, 100 puta sam rekla. Pričala je to kako se znaju, daj ti jedna priča. Samo rekao stvari, samo ti znači. Jer se taj drug bavi voćarstvom ili gradarstvom, taj drug ima klubove. Ne, ne, ne. Ima li prijatelj što imaju te klubove? On radi normalno čovjek u Švajcarskoj, nema on nikakav klub, nije on nikakav, da je sad neki biznismen, nešto, običan čovjek. Pa kako onda možeš povezati do toga, a ti svako onda rekla... Pa zato što je bio tamo u tom klubu gde ona radila. Samo moment, pa to te pita, znači ono, bila ste klubove. Da, ali ona kaže... Da li on konzument tih klubova? Ona... Kako? Da li on konzument tih klubova? Da. Ona kaže da je radila kao hostesa tamo. Znači, on da ne poznaje nju iz samposluge, iz tržnog centra, nego iz kluba. Da, ali ona je devojka rekla da je radila kao hostesa tamo sa drugim ženama. Ne, ti sad svako rekla.
kad se rekla Drezu, je rekla da i ti se baviš istim poslom. Tako se rekla za nju kapiju. Ko se bavi istim poslom? Ta se rekla ti za Aleksa. Ne razumem te. Rekla si za Aleksa, se rekla da li za 20 stranaka, ta se rekla, ta se rekla za Aleksa. Pa da je tako ispalo, tako je to ispalo. Sad da li je tako, ni one su obe rekli da nije i šta. Nije, nije. I je rekao taj da nju plaća. On nije konkretno rekao čovjek da nju plaća. Ono što čega sam da ti to rekla? Pa tako je ispalo. Kako ispalo? Kako ne, mogu sad da kažem. Pa, rekla je da je neki drug nju od tog druga, pa, da je njegov drug neki plaćao nju, tako? Da, jer si rekla da ti ne, on napisao, ne, to na ona se za pare. Da. Tako to si rekla ovdje. Ne. Da, ali dobro, ste pomešali Dalilu i njega. Ne, ništa ne ste bilo. Pomešali ste Dalilu 20 eura. Da, 20 eura. Onda sve njoj. Kad je posto mi napite, kažeš pa da i ona se bavi s tih poslovima sad. Kažem, kako pa tako je ispalo, Mića. Kako na osnovu čega? Moraš imati neki... Osnovu neku, na osnovu čega. Hoćeš da ti kažem kako? Zato što znam čovjek da ide po takvim klubovima i da plaća, tako sam ja povezala. Tako onda kaže, onda oko kažeš. Ali ja videla ovako, crno na belo, ja videla nisam. Ali ako hoćeš iskreno, ja znam šta on radi, da ide da plaća te devojke i ja u pičku mati. Moj prijatelj, znači moj prijatelj, znači ti sada rekla da se u tih klubovima plaća seks. Plaća onda. A ima ženu kući. A sad se plaća... Gogo igranje ili seks, šta se plaća to? Pa jedno i drugo. Pa mi će, otkud ja znam šta se plaća. Ne plaća sigurno da mu peva. On ide u taj klub slučaj da jebe. Pa Mićo, ti si bio u Švajcarskoj, ti znaš kako. Bio sam ja, nek ja cijelo ne moram. Ja kad nekog za nešto optužim, ja onda imam... Ne, ja nikog nisam optužila. Oni su mene pitali da li si čula nešto. Ja sam rekao, čula sam. Kako se zove klub? Pa ja i ne znam kako... A jeste, da je zabrano u Švajcarskoj. Koji teko kog tebi kura, kajca? A gdje ona radila, recimo? Šta ona radila? Ona kaže da je pevala. Pitan tebe šta je radila. Ne, ste više plašao. Kako možda kažeš za Aleksa, za nju da kažeš? Kako da kažem za nju? Pa za nju ne znam. Ne, rekla si Dalila, Aleks i Irma. Ne. Ko je bio u Švajcarskoj? Ja sam rekla da je bila Irma. Ona je onda ripila i rekla da je pevala. Ja nisam čula da si ti pevala u Švajcarskoj, to su bile moje reči. Ne, bilo je pitanje od Lekovića. Da ja nisam čula da je ona pevala tamo. Navedi mi tri prostitutke, tri devojke koje su radile najstariji posao. Ti si usle rekla Dalila, Aleksandra i Irma. Irma ovdje počela plaćati. Nisam ja za Irmu tako rekla. Tako si rekla. Ne, ja sam rekla da nisam čula nikada da je ona bila u Švajcarskoj i da nisam čula da je ona tamo pevala. Ona kaže da je pevala u poznatom klubu u Lucernu, nikad čula. Šta nije niš čula? Sam. Da. Šta sam slušao? Bolje bi ti bilo da pričaš da nisi bilo zadruženo. Šta je pjevala sa sve sve? Sam se kombino. Ona je Mićo rekla da je pevala u poznatom klubu u Lucernu. Ja sam rekla da ja nikad u životu čula nisam da je Irma negdje pevala u Švajcarskoj. Jer meni svi prijatelji po tim klubovima, tim sranjem, to ja nema koga ne znam što se tiče toga. Nisam nija čula. Nikad čula nisam. Ja sam to davno... Evo i Dino. Dino isto dugo bio tamo. Ja davno rekao ne u Švajcarsku. Ja, Mićo, najpoznatijeg lika sad da pozovem. Što se bavi svim tim klubovima i barovima i... Bavi se moje prijatelje. Da ne kažem šta. Bavi se moje prijatelje Slobo Tomaš. Gde sve naše pevaju i sve. Bavi se moje prijatelje Slobo Tomaš, što ne bi znao. Znači, sad njega ne pozovem. Ne misli, na njeg misli na drugo. On će reći, ja nikad čuo nisam da je... Epa, gotov koji sam ti isto navjela što prošlo. Ti misliš na mene? Pozdravam u Švicarsku, stavljam pjesmu na YouTube. Ti misliš, stani malo. A gde si pevala? Ti misliš na mene, je, alo? Pa ne sam ti pevala. Ti misliš na mene, je? E. Okej, ajde. Pa kod njeg stavljam pjesme na YouTube kanal. Pitan gdje si pjevala? Pa gdje? Pitan gdje si pjevala ti? Pjevala sam kod Žike. Pjevala sam... Žika slika. Evo, ja ti iskreno kažem. Ja ti iskreno kažem. On sam ovako. Stani malo, kao će klubovi zovu? Bilo je davno, vjerujem. Znaš, i Žika ne znam je klubo. Ili Atlantis. Ne, ovaj... Dženoviću! Gde je to Lucer? Gde je to? Ovo je, nije Aru, a Arau? Arau? A Arau? Jo, gde sam ja držala kafić? Gde je u Arau? Gde je u Arau? Gde je Arau? Ajde, gde? Kod Žike. Kog Žike? Žika Štikla. Ne mogu ime da... Djetoviću! Bože moj! Alo! Ja imam! Stani polako, polako, stani! Bože moj! Kad se njima sjeti polako, stanite ljudi, polako. Žike, koje ima godine? Polako, ne, polako. Atlantis. Koje godine ima? Gde si bila? Stani, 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 stani,
Brate, nijedna srpska kafanica u Ameriku. Koje godine ste, ali ste ti ne znam koja godina. Ti nema što godine. Kafanica ima tri godine. Kafe. Prije tri godine. Ima. U Alt Štetu. Alo, prije tri godine. Dobro. Gdje? Žika Raul. Pa dobro, Žika. Žika Štikla. Ja nikad nisam. Djevojko, nemoj da se brukaš, molim te, nemoj da zivam čovjeka ovdje javno na televiziji. Ma šta mene on i Žika, kako se on zove, kako se zove? Pa Žika. Žika se čovjek zove, živan Žika. Živan Žika. Živan Žika. Živan Žika. Kako ti Žika ove malakita? Ovo sam kola. Mićo, Mićo, to je, znači ti objasni, znaš ti kakva je to kafanica? Uđiš ovako u podrumče dole, gde niko živi, ne zna, to je sigurno takva neka kafanica, čim se ne zna koja je to kafanica. Da, znači, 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 opiši gde je. Mirko Plavšića čovjek drži, njegov menadžer, tako je i krenuo da drži ovo. Pa ko ide tako je? Evo Mirko Plavšić, nije poznato, uglavno nije poznato, stvarno, ne znam za tu kafanu. Kafanica! Kafanica! Kafanica ima polako. Kafanica polako. Ima samo u Cirihu. Kod Ciriha kafanica. Kafanica gdje ona guri tu ne postoji. E, da Arao, ti se zove mesto, ženo s kojom. Arao, ženo, Arao kaže. Arao, Arao. Ja isto znam za tu kafanu. Jo, brate moj! Žike Štikle! Dobro, pevala je, pusti, pevala je, okej. Aro je mali grad, sam polako. Pa pevala je sigurno. Aro je mali grad. Tiže! Sve kafane s našom muzikom se znaju. Sve, znači ne može, znači najmanja se zna. Ali Irma peva na svakom jeziku. Ida na moju već, molim te. E, da, ona peva na engleskom. Žika Štikla! Žika Štikla! Žika Štikla! Sam polako. Žika Štikla! Mićo, Mićo, mogu ja nešto da kažem? Mogu da kažem? Ja verujem da je ona pevala. Mićo, jer mogu ja nešto da kažem? Ajde, kaži šta onda kaže Dija nešta. E, ljudi, slušajte, ja stvarno... Došlo je svi... U trani da upozna tebe! Zato mi pevala Živan Žija! Kod Žike, Žik, što sam htjela da vidim? Kod Žike, Žik, što sam htjela da vidim? Kod Žike, Žik, što sam htjela da vidim? Mića, da kažem iskreno, ja verujem da je Irma stvarno pevala u Švajcarskoj, ona ima fantastičan glas. Moguće da je neki tamo anonimus nju pozvao da bi malo ovaj kafanicu podigao. Pa je pevala u Turskoj, 10 noći spevala, ne kako je rekla koju pesmu. Ja verujem da si pevala. Samo do 10 uvjetra. Ko živa šija, Žika Štikla. Jo, brate moj. Ko živa šija, Žika Štikla. Ne, pa žena pevala. Ja pevala u diskoteci, iz kojeg si ti mesta, Dino? Da, 2009. Laže. Sad je krenula u prvi razred. Laže. Šta? Laže klošac. Imam ja u plašnici dobro. Laže jedino, bolno da je izgleda. Tiša, stani, daj se. Ti ne poznaješ Irmu iz nikakve loše priče. Nikad čula za nju nisam. Znači Irma otpada iz ti priče. Jedino sad kad bi pozvala ove moje da pitam da li znaju Irmu, ne znam, ali ne verujem, niko mi nije. Kako si rekla ne znaš Irmu iz nikakve priče, a njoj si rekla... Stani, a njoj si rekla kad stani, kad si došla, nemoj da me gledaš tako, nemoj da se brineš, ja da hoću da pričam, ja bih pričala. Risa, ne bilojte za tvoje uzakaj. Ej, pa nemaš ti mene. Znači, laž je da ne znaš Irmu. Irmu znaš. Odakle? Ne znamo se mi lično, ja ne znam vas nijedan lično. Ja sam rekao koga znam da ne. Ali znaš što ti rekla si, ja da hoću da pričam. Ja da hoću da pričam, nije ona žena slagala, ona ima svoje umetničko ime. Žena me je rekla sutra da ne mogu da se zove Persida, pa da se zove da prezi ko sada. Žena je stavila, ti rekla da ti je jebote. Sad da staviš neko pištolj na glavu, ljudi reći se da zove Milana. Da nas pola Milana, ne znaš. Meni sad da stavim, ja ti kažem zove Milana. E, jesi rekla da je prenosiš kvala, da slušite Dušice Čerove seksualno dušice. Ne, Dušica je meni dala haljinu, sašala haljinu, ja nisam dala kvala. Ima, znači da Dušica to radi. I pozvala me, znači, preko prijatelja. Lično ja. Što lažeš? Šta? Ja sam lično te pjesme platila. Moja kuma, Biljana Buljević, je napisala moju pjesmu. A ti imaš pjesme? Zed, generacija... Ovo ima, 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 ja mu lično platila na Goleoze. Kako se zove pjesmu, slavno? Alo, evo, tišina. Lično ja. Mima, ko je? Mima, kada tiš? Nije Mima, nego Mina. Mina. Tišina. Tiše!
Nina, ko je Ivi platio pjesmu? Gubica, pa ja znam ko je platio. Ko? Pa neću govorim ime. Pa šta ima platio, platio, šta ima veze? Nije. Jer ja poznajem. Vidje. Ti ga poznaš sigurno. Poznat li. Pa šta to je poklon, šta? Znači ima jebe se za pesmu. Kakve laži. Dobro je to. Neđo, mi ćemo. Slatke laži. Odrazite. More, evo, pošto tako pričate, ajmo ovako. Uđite na pjesmu. Ja i ti ću se rađe u trviđu. Jutro poslije Biljana Vujović, koja je pitao te Marku Umano. Sve će ona na vizu. Ne, ti, ne, biće nisam mislila tako. Ne, ti, generacija Zed mi uradila muziku. Tate, mi bolesno. Napoleon je moj bolesno. Ja ću ga pitati. Napoleon, ja i Đus sjedili kad smo radili pjesmu. Ja radila bio Žmana na punani pjesmi. Da, lično ja. Mićo! Daj, molim. Mićo! Ima je samo našto da ostavljali Bogdan Jovanović da bi platio momak, i? Mićo, samo da kažem. Da se preduzeti Gana Jovanović. Nemoj devojke da kanalimo, vidi kako su to lepe, simpatične devojke. Nemoj da ih kanalimo, vidi kako su. Ko je meni umiljate? Ko je platio Sandri? Bolje to da pitam. Ne znam, ko ti? Sve naši. Meni je sad rekla ona Nina ime čoveka. Ja to kom je to ti platio? Pa ne. Da Bog da mi umrlo, Danica i Nedi! Ako mi je iko platio, bilo to da osim mene! Vjesmo! I spod! Sve on njoj plaćao. Rekla mi pozdrav, ti rekao da, rekao šta kažeš da sam pravi brat. Kaže jeste, pravi si brat. Nemoj spomenu tu istoriju. Što rekao ne bi spomenuo što sam moj brat. Samo mene. Dobro, gledamo. Stani malo. Dobro, ajde. Stani malo. Stani malo. Doći ćeš i ti Mima na red. Za dve redove. Irma, nećemo god pune nadimke. Da li ta ima nadimak sa slovo T? Mićo, nema niko nadimak, nikakar ja sam samo. Pitan, Irma. Pitan ja ti kažem, ne može niko imat nikakav nadimak niti koji kurac kad sam ja platila svoje pjesme. I čao, Mičo, to može ja, lično ja, platila produkciju, platila izdebljivanje, a kamere, platila sve, lično ja. Ko ti je tata? Zlata oko mene. Ima, ima, produkcija sam snimala spod. Žika Štikla. Radio Motionu. Kako rekla? Sad je radio za TV, klik našu kuću. Ovu posljednju seriju bio je glavni kamerman, sve što može da se provjeri. Kuma moja s kojom sam jedno vrijeme živjela i boravila kod nje i tako da ne voli me bak. Irma, Irma, ovdje pričam da bi ti stivila tu hipotekšta. Ma da, puši, dija, kurac, kurve. Gdje je taj jogurt? Nadmah se slovo T. Ne. Pozdraš Tajčana. Ajde, zakuni se. T, ne. Evo da mi kaže cijelo ime i prezime moguće. Ne, nadimak ima, ima nadimak sa T. Ne da počinje na T, nego da ima T u nadimak. Ne počinje sa T nadimak. Pa nje mozak ne radi, mogu sad se vlađa pozdrav. Stani! Stani malo, a znaš li kako ima ime sa S, a nadimak? Da, to je moj drug, to je moj drug. Pa ja ga pozdrav, jel ti slušaš što ja pričam? Prišta mi dragi, gledao si Mina, kada sam se svađala s njom na igri istine. Sjedila sam ovdje na polju i prišla mi, rekao ja sam sada samo s Irmom da družim. Što pozdravio te taj, rekao moj brat, kaže ona ja. Pa šta kaže on za mene, jer sam pravi jaran, kaže, prave drugačije. Kaže jesi, jesi, bukvalno ovako, bukvalno ovako, olaže Mina čim zine. Ne valja tako jako da se stiska, samo olaga. Stevo, brate, moj veliki pozdrav za tebe, pozdrav za Daču, pozdrav jebo vas ova lažovka ovdje. Ajde sad kino, kino sada, ovo demantujte, ove laži.
vaših gluposti što ja moram ovdje da trpim i da trpim mjesecima ove bolesnice ovdje. Šta je ovo? Jedna mina za mene kaže ovakve stvari. Jedna mina. Loše što sam rekla, što ti je platio pesmu i sport. Nije meni niko platio pjesmu. Jeste. Pa kao drugarici. Nije bolest. Jeste. Meni je to za pokoj. Evo ga mi moj otac i dan. E, trebaš biti sresen, ti neko to platio. Evo ga mi si govorila to. Mirana, molim te. Dićo. Ja rekla da mi je drugo. Dićo, to je jeftinu. Ko se bojiš? Mina, da mi pozdravim ovdje napolju kada si mi prišla, bio je tu i Mateja. Zato što si mi prišla da te ne bi komentarisala, to ja rekla na igri istine. Ja rekla pozdrav s tebe, brate. I rekla na igri istine ga pozdravila, pozdrav za brata s tebe. Ma laže, bro. Ali to nije istina. Ali to nije istina. Evo i Rešićki hoće da plati na mesu, javite. Rešićki posle ovog učešća će sigurno da plati. Ceo album. Ne bi na 9 meseci. Okej, znači ti kažeš da ti je rekao, ti kažeš da nije okej ništa sport. Dobro.